I pozdrav gari od Balkanska konečna, dobrodošli danas treću epizodu. Kao što vidite, kupila sam novi kačkit kad smo bili u Solunu juče. Znate već u drugoj epizodi. Danas smo zadnje idemo u plažu, ali prvo ćemo ići u Katarini pa onda tek na plažu. Sad je malo i bolje vreme. Plaža je mnogo sad posjećenije nego juče. A i mi smo planirali. Tako da, mi ćemo posle Katarine ići na plažu, tako da ja vam se tada javljam i čao vrat. Sad skviši za 1 euro, ovaj je s privjeskom kao. Došli smo kao na neki parkić. Ovdje vjerojatno piše da ne sme psi. Se vidite, ovo je jedan park u Katarini, sad smo došli. Ovdje je tamo neka fontana, očigledno. I baš lepo izgleda. O Bože. I to labud! O Bože, i to crni labud! I patka, i beli labudovi! Kako je lepo! O Bože, pogledajte ovu patkicu! Bukvalno i tamo su još neke patke, ovo je Bože, ovo je tako lepo, ićemo i tamo da vidimo šta ima. O Bože, to patka! Pa već niti tamo ne vodu koliko dana. O Bože! Prolazi pored patika, Valjda neću. Patkice, ne želim ti ništa. O, vidi je. Zdravo. Kako me je ispalila. Ljudi, kažete zašto sam do ovog mastića. I predivno je. Znači, pogledajte sad ovo. Ovo je tako lepo. Tako lepo. Da lepše ne može biti. Majke mi. Usko. O, vidi! Kako plivaju se sve slatke. Pogledaj ih! Vidite, ovo je baš lepo. Vidite, u ovoj fontani ima tako lepih ribica. Kako su lepe! Ljudi, ovo je stvarno odličan park. Ja vam preporučujem da dođete ovdje. Katarinija. Sad idemo na plažu. Ali u Katariniju je stvarno bilo lepo. Imao je taj lepi park sa tim patkama, guskama i bilo je svačega bukvalno. Totalno park je imao nekakvu tu živu prirodu. Sad konačno posle 4 dana, znači čekajte, ne, 3 dana nisam išla na plažu, znači konačno idem posle 3 dana na plažu, tako da ljudi, da, idemo. Idete, sad ćemo pravimo i podvodne snimke.